Moje ime je Goku, gospodine. Čas vam je da me upoznate. Kako ti kažeš. U stvari, došao sam da ti postavim jedno pitanje. Super Saiyan... Super Saiyan nad Bog, rekao bih. Da. Dakle, šta možeš reći o Super Saiyancu Bogu? Super Saiyanac Bog? Da razmislim. Pa, znam sve obično o Super Saiyancima. Ali o Super Saiyancu Bogu, nemam blage veze. Nikad čuo za njega, gospodine. Prvi put sam i ja čuo za tog Super Saiyanca Boga. Do sad. Vidim. Vis mi je rekao da si ti porazio ono kopile Frizu. Friza? Da, gospodine, to sam bio ja. Pobede sam. Da. Nemoguće da si ga takav pobedio, ali znam da možeš da se transformišeš u Super Saiyanca. Da, to je sjajan preobražaj. Dobro ste informisani. A ipak, ne znaš ništa o Super Saiyancu Bogu.